Pozdrav svima, evo pozdrav iz Antwerpena, približava se dan finala, treniramo dobro, malo moram priznati da je pritisak, imamo još dodatne kvalifikacije za olimpijadu odraditi, nadamo se da će to proći sve u redu, tim trenira jako dobro, tako da ne očekujem velikih problema. Evo, navijajte za nas i pozdrav!